Prikupljali smo potpise od građana i građanki Pančeva za fair izbore, dakle za jedan fair proces izborni. Na našu veliko iznenađenje ljudi su pokazali prilično veliki skepticizam, dakle na sam pomen izbora su krenuli da se brane i udaljavaju od štanda, a onda je sledeće pitanje bilo, a čiji ste vi? A mi kažemo, pa mi smo za fair izbore, pa kao čiji ste? Čak nas je jedan gospodin pitao, pa da, kao kad smo mi rekli, ali mi smo samo građanska inicijativa, grupa udruženih građana koji žele da žive u državi gde svako ima mogućnost da izađe na izbore i da ima jednu fair trku. A onda jedan gospodin je nas pitao, a čiji vam je to štand? Kao, dakle vam taj štand? Dakle, to govori o jednoj vrsti velikog skepticizma koja negde među građanima postoji. Sa jedne strane i ta neka predrasuda da je politika nešto prljavo i loše. A jedna od građanki je rekla i to da eto kao šta se to dešava, kao naš predsednik je izašao i rekao da se desilo nešto strašno i da će se obratiti naciji za 2-3 dana. Pa je moje sada pitanje za vas, budući da se bavite obrazovanjem i s te jedne psihološke tačke gledišta, koliko takav narativ u stvari udaljava građane i građanke od pozicije da se nešto pitaju danas u Srbiji? Hvala. Dakle, to jeste jedan od metoda tipičnih, ono što se kaže udžbeničkih, kako pokušavate da kontrolišete društvo i zajednicu. Dakle, to je jedan vrlo bazičan mehanizam da stalno najavljujete neku katastrofu, jer u toj situaciji ljudi kada, s jedne strane, ljudi su svesni da ne mogu imati sve informacije koje su im potrebne. U normalnim društvima nama naši politički predstavnici koriste da nam pomognu da razumemo situaciju u kojoj se nalazimo. Tako da većina građana kada čuje da će nešto strašno se desi, oni naravno možda jednim delom sebe i razmišljaju da to možda nije baš tako, ali s druge strane strah je takav da ljudi kažu pa možda ipak bolje da ja se obezbedim da se to ne desi. I u toj situaciji kad se prepustimo takvim osjećanjima, onda smo mi skloni u stvari da deaktiviramo našu političku svest, znači da ne propitujemo, da se solidarišemo, da se povežemo, i to znamo iz svih ovih situacija, i za vreme bombardovanja i za vreme pandemije ljudi imaju sklonost da se u situacijama krize solidarišu. To, nažalost, dakle, taj bazični psihološki mehanizam naši političari koji su na vlasti zloupotrebljavaju na veliko, i to je nešto što sasvim sigurno ima svoje posledice, ima posledice psihološke, zato što život u stalnoj neizvesnosti, u stalnom strahu, u nepredvidivim situacijama jako troši ljude. I to je ona cena koju mi plaćamo da ne vidimo, jer to nije cena koju platimo od danas do sutra. Čini nam se da smo danas dobro isto kao i juče, sutra ćemo biti slično kao i danas, međutim na neki duži period mi shvatimo u stvari kako nas izjeda takva atmosfera. S druge strane, ono što je problem u takvom pristupu od strane političara jeste kao onoj priči ide vuk, dakle u jednom trenutku će zaista da dođe neka kritična situacija u kojoj će biti potrebno da se na neki način puno nas mobiliše, da se usmerimo ka izvoru problema koji je zajednički i da probamo da se solidarišemo i da radimo zajedno da bismo nekako uspeli ili da preveniramo tu krizu ili da eventualno ona prođe sa što manjim posledicama. A u tom trenutku ćemo mi verovatno da se možda setimo onih 150 puta kada smo čuli da je najteži dan, najveća kriza, i onda ćemo reći pa dobro, to verovatno se ništa neće desiti, i kad se stvarno bude desilo onda će to biti dosta nezgodno. S druge strane, hteo bih da kažem da opet da se vratim na ovu temu oko psihološkog stanja u kome živimo. Dakle, veliki broj naših građana zaista živi svakodnevno u jednoj velikoj neizvesnosti, i ono što je još gore, to nije neizvesnost koja je od danas do sutra,
nego to je jedna neizvesnost koja je povezana i sa nepredvidljivošću. Znači, mi u suštini ne možemo da sagledamo u kom pravcu ide naš život, zato što živimo u društvu koje nam ne daje nikakvu perspektivu. Dakle, jedna stvar je kada mi živimo u nekoj neizvesnosti koja je kratkoročna, ali imamo neku dugoročnu perspektivu, a kad se kombinuju ta dva faktora da živimo u nekoj kontinuiranoj neizvesnosti, a plus nemamo neki osjećaj perspektive, to je takođe nešto, jedna kombinacija koja je psihološki dosta nezdrava. I ono gde to možemo da vidimo, to je recimo vrlo jednostavno u jednom parametru, a to je prosečna ili očekivana dužina života u ovom društvu. Dakle, kod nas je ta dužina života relativno niska. Dakle, tu se pokazuje kako u suštini nas život u ovakvom društvu i ovakvim okolnostima melje na svakodnevnom nivou. Sad, zašto je to tako? Zato što bi u suštini neku predvidljivost i sigurnost mi trebalo da dobijamo kroz institucije. A institucije su u nekom normalnom društvu stabilizujući faktor. Ali institucija da bi mogla da stabilizuje život pojedinca i da bude oslonac za pojedinca, a ne protivnik, one moraju da budu oblikovane i da upravljaju nekim sektorom života u najboljem interesu građana. Međutim, kod nas institucije u stvari služe za stabilizaciju partije na vlasti. Tako da onda ta partija koja je zloupotrebila institucije, ona u suštini na kraju i demontira izbore i njima ne odgovaraju fair izbore. Zato što bi fair izbori bili prilika da mi građani ocenimo koliko je neko doprinosio kvalitetu našeg života i da eventualno menjamo onoga ko je upravljao do nekog trenutka našim institucijama. Međutim, s obzirom da smo već u fazi u kojoj gubimo izbore kao jedan normalni regulativni mehanizam u društvu, ono što može da nam se desi to je da na kraju mi taj poslednji osigurač za neko normalno društvo izgubimo i onda ćemo se naći u dodatno lošoj situaciji jer nećemo moći da računamo čak i neke bazične mehanizme. Hvala puno profesoru Baucalu. Moje sledeće pitanje je za Sinišu. Siniša, vi dolazite iz Pančeva. Pa ne dolazim, dobro sam tu. To se prosto ima ta formulacija u srpskom jeziku. Dakle, ova kampanja Ferka koju su građanske inicijative inicirale, osmislile, je se u stvari tiče tog momenta, a nadovezuje se na jedan podatak da je više od 60% građana i građanki mislilo da su prethodni izbori u Srbiji bili predsjednički, a ne parlamentarni, i da se ime Aleksandra Vučića nalazi na svim lokalnim, listićima, što znači da u stvari Aleksandar Vučić na neki način zloupotrebljava svoju poziciju predsjednika Republike, jer je on predsjednik svih građana i građanki. Pa eto, zanima me sa aspekta, budući da se bavite antikorupcijom, kako vi tumačite i kako biste to objasnili nekom širokom auditoriju, do čega tu dolazi, šta je tu u sukobu i zašto nije u redu da Aleksandar Vučić bude na listiću za izbore, a da neće biti on koji će sutra rešavati pitanje kanalizacije u Borči ili Krnjači, neće on sutra biti odbornik kojim ćete vi moći da podnesete inicijativu za, recimo, zaštitu vazduha u Pančevu i tako dalje. Pa, ja bih iskoristio priliku kao gost domaćin, ipak da želim dobrodošlicu gostima i građanskim inicijativama, eto. I da odbranim barem deo časti nas, Pančevaca i Pančevki, za ovo, rekao bih, malo neprijatno iskustvo danas na štandu. Pančevo je nešto drugo, Pančevo pamti borbu 90-ih, 2000-ih, dođe to na svoje mesto, ali polako, ipak je ovde ravnica pa ide malo spori, ali tiha voda bregom. Antikorupcija, da, to je ono čime se bavim praktično od detinjstva. Sam ceo radni vek proveo na tim poslovima.
i pokušavam sve da sagledavam kroz taj ugao. Naravno, to nije baš dobro, može se bukvalno sve sagledavati. Tu smo imali neka iskustva, neke aktivnosti, između ostalog organizacija koju ja predstavljam, članica je jedne neformalne koalicije za integritet koja je izdala saopštenje povodom toga i je to sasvim slučajno, tu je i po tom pitanju vodeći član gospodin Gavrilović koji će to mnogo bolje objasniti. A ja bih samo rekao ovo osjećanje koje imaju građani, 60% njih, kažete, statistika pokazala da su mislili da je gospodin Vučić učestvovao na izborima i da sada će oni, znači ako se to desi da pobedi ta neka njegova lista, da će njemu moći da se obrate za nešto. Pa ajde malo da pogledamo neko vreme unazad, koliko god hoćete, par nedelja, par meseci, par godina. Kome se građani u Srbiji obraćaju kada imaju problem sa neisplaćenim platama, kada imaju problem sa putevima, kada imaju tako neke razne komunalne probleme? Ja izbegavam da gledam televiziju u tom delu, ali ipak dođu neke informacije, građani se upravo obraćaju gospodinu Vučiću što god da je on u tom trenutku formalno na kome mestu. Pa mislim suštinski da oni tu mnogo i ne greše. On je zaista na listama i ja verujem da on ima toliko moć i toliko snagu i energiju da će on rješavati sve te probleme kao što je do sada rješavao. Tako da u suštini, znači onako faktički gledano, to je to. To je taj odraz i to je to stanje u Srbiji i to je preslikano na glasački listić. E sad, da li je to u skladu baš sa svim tim nekim pravilima i zakonima? Mislim da se mi polako navikavamo kao društvo, nadam se da mi početci ćemo odoleti tome što je god moguće duže, znači kao društvo se polako navikavamo da živimo van zakona, da živimo u korupciji, da živimo tako u nekim pravnim prazninama, znači da ih prihvatamo, pa čak i ono što je na našim leđima, to se prihvata nekako kao teret. Znači, sirotinje raja trpi, zna da je to opis posla, ko može nekako da se snađe, da uštedi, da podmiti za negde nešto, to je dobro. Eto, tako da su tu negde na tom nivou su ta neka moja razmišljenja. Sad, da li sam u pravu? Ne znam. Sorane, vi, vaše udruženje Birodi unazad nekoliko godina intenzivno apeluje i iznosi u javnosti veoma važne podatke o tome, o zastupljenosti predsjednika u medijima i na koji način nefunkcionisanje naših institucija, na prvom mestu REM-a, dovodi do rejtinga Aleksandra Vučića, ali i vladajuće partije. Pa eto, ako možete za ovu priliku da nam kažete neku najnoviju statistiku, koliko je to procenata i zašto se... I zašto smo u situaciji da imamo nesrazmernu, u stvari, borbu u areni izbornoj? Hvala. Želim da se zahvalim prisutnima koji su došli da porazgovaramo. Ja nemam nameru da držim neko predavanje. Ono o čemu je dobro se opični proveći, to su da iznesem neke stvari koje se ne čuju javnosti. 2019. godine sam bio član stručnog tima protesta jedan od 5 miliona. Jedan od prvih zahtjeva koji je tada prosto bio i isporučen tadašnjoj opoziciji jeste da se reguliše položaj Aleksandra Vučića. Zašto? Zato što prema našem ustavu u članu 111 i prema zakonu o predsjedniku Republike, član 1, piše da je predsjednik Republike garant državnog jedinstva. Što za mene kao sociolog, ja nisam pravnik i molim, volio bih da čujem i pravnike, ja to čitam, Aleksandar Vučić, odnosno predsjednik Republike, mako bio, jeste javni funkcioner koji služi javnom interesu. Jedna mala digresija, ako pogledate tumačenje Ustavnog suda Hrvatske u slučaju Zorana Milanovića, to se može prepisati na Aleksandra Vučića. Znači, on je javni funkcioner koji nema pravo da obavlja drugu javnu funkciju. On je javni funkcioner koji nema pravo na privatni interes.
Tako da priča o ovome čemu je me Dragoslava pitala jeste s jedne strane prosta, ako se pogleda priča o sukobu interesa. Mi imamo u našem zakonu o sprečavanju korupcije član 40, molim vas da ga pogledate, imamo tamo 3 odredbe. Jedna od njih kaže da javni funkcioner mora da obavlja svoju javnu funkciju na način da tu javnu funkciju ne koristi za javni interes. Također želim da... Za privatni, izvinite, za privatni interes. I kada se pomešao? Da, ono što treba ljudi da u Srbiji znaju, organizovanje u partije jeste stvar privatnog interesa. Znači, svi se mi koji se organizujemo u nevladine organizacije, u strukovna udruženja, u partije, mi tako štitimo svoje privatne interese. Naravno, mi radimo na ostvarivanju i javnog interesa, ali naš interes jeste da zaštitimo privatni interes. Tako da Aleksandar Vučić je tada 2019. godine bio u sukobu interesa, jer je bio i predsjednik stranke i predsjednik Republike. Jedan gospodin koji se bio obratio Ustavnom sudu. Dobili smo najneočekivaniji odgovor, a to je da Ustavni sud nije nadležan. Da tumači... To već štancuju sada, znaš, što god da ih pitaš. Znači, to je deo te priče. 2020. godine u izveštaju ODIR-a, posmatračke emisije parlamentarnih izbora koje smo imali, oni su stavili u svoj izveštaj, pored drugih zamerki koji su imali, da javni funkcioneri u Srbiji shodno deklaraciji OEBS-a iz Kopenhagena, izvinite što sam ovako dosadan svojim dokumentima i pravnim aktima, ali prosto jako je bitno to imati kao argument, jer prosto na tome se zasnimaju činjenice. Znači, OEBS-ov dokument iz Kopenhagena iz 1990. godine tačka 4 kaže da javni funkcioner mora da odvoji svoje djelovanje od svog političkog rada. Znači, nije to nešto što se traži sada i ovo čemu su Dragoslava pričali što su pokrenule građanski, na čemu sam ja jako zahvalan, nije to nešto što je palo s neba. Znači, prosto vi morate da imate odvojene privatne i javne interese. 2020. je to ODIR napisao, ponovio 20. ponovio 23. Znači, mi 3 godine imamo ponavljanje toga da predsjednik Republike ne može da bude akter izborne trke. Što se tiče pravljenja rejtinga, on je kriminalne prirode. Zašto? Zato što Aleksandar Vučić je na televizijama na kojima se, što bi se rekao, o njemu izveštava, to su pre svega televizije s nacionalnom frekvencijom, jer oni imaju najveći uticaj na kreiranje javnog mnjenja, predstavljen između 80 i 90% pozitivnog vremena. Da vam prosto slikovito to objasnim, kada biste uzeli reklamu za bilo koji proizvod i bilo koju uslugu, ta reklama, proizvod od uslugu, toj reklami bi imala isti procenat predstavljanja. Po našem normativnom medijskom okviru, taj dokument se zove Pravilnik o zaštiti ljudskih prava u oblasti pružanja medijskih usluga, iz njega je zadužen REM. REM treba to da sankcioniše, odnosno da televizijama koje tako izveštavaju o predsjedniku Republike izrekne mere, odnosno da prosto, ako veliki broj puta to urade, da oduzmu frekvenciju. Znači, vi kad imate na televizijama s nacionalnim pokrivanjem političara koji je predstavljen na nivou Isusa, jer pazite, 90% kad je neko predstavljen, on je besgrešan. Čovjek nije čovjek, on je prosto nadčovjek. Takav čovjek skuplja rejting, izlazi na izbore, tako što svojoj stranci daje svoje ime, jer to ime u stvari jeste njegov rejting. I šta se ovo dešava? Izborna lista koja bi mi smo radili jedno istraživanje krajem 2022. godine, posle 23. sunac, 23. Znači, radili smo istraživanje i pitali smo građane kada Aleksandar Vučić, da li biste glasali za Srpsku naprednu stranku ukoliko Aleksandar Vučić ne bi bio predsjednik, odnosno ne bi nosio listu. Tek svaki 5 ispitanik koji je glasao, znači izborili smo, znači tek svaki 5 ispitanik koji je glasao na prethodnim parlamentarnim izborima za
SNS bi glasao za SNS. I odatle ta tajna zašto Aleksandar Vučić mora da bude na listi, zato što je bez njegovog rejtinga Srpska napredna stranka bi imala 4 do 5 puta manji rejting. I to je sada ono što je ključno. Znači, vi imate regulatorno telo za elektronske medije koje omogućava propagandu, imate da se ta propaganda prenosi davanjem imena na listu SNS-a. SNS ulazi u parlament i osvaja više nego što bi osvojio. Šta se nam dešava? Dešava se to da poslanici SNS-a, umesto da sankcionišu neustavna ponašanja predsednika Republika, njih ima dosta puno. Profesor Tanasije Marinković sa Pravnog fakulteta je izbrojao samo u oblasti pravosuđa 25 puta da je predsednik Republike prekršio Ustava da poslanici nisu uradili ništa. Oni prosto, znači, dobijaju od predsednika rejting, a za uzvrat oni ne sankcionišu njegovo neustavno ponašanje, što jače njegovu ličnu vlast. I da privodim kraju, tako izabrani poslanici neće da smene REM. Zašto? Jer je REM garant kršenja zakona. Jer REM neće da sankcioniše to što televizije krše taj pravilnik koji se pomenuo. I to je ono što ja zovem u stvari jedan perpetuum mobile Vučićeve vlasti. Sada imate kriminalnu proizvodnju rejtinga, imate zarobljen parlament koji nastaje od poslanika koji su podržani tako stečenim rejtingom, tako izabrani poslanici svojom većinom garantuju ličnu vlast Aleksandra Vučića, a sa druge strane nesmenjivost saveta REM-a. I za kraj, ja ću vam izneti podatke, možda ću kasnije malo više o tome, prema posljednjem monitoringu na javnom servisu, znači samo da se uzeo javni servis za ovu priliku, odnos između vlasti i opozicije 1:10. Znači, u dnevniku RTS-a od 22. januara do 23. marta imate odnos vlasti i opozicije 1:10, gde je Aleksandar Vučić predstavljen sa nekih 90% pozitivnog vremena, a opozicija je dominantno neutralna. Jedine dve institucije koje imaju negativno, inače Aleksandar Vučić nema ni jednu sekundu negativnog vremena za sve to vreme, znači bezgrešnik, svetlo lice. Jedine dva aktera koje imaju negativno vreme u tom periodu jesu, u stvari tri, odlazeća vlada Republike Srbije, Srbija protiv nasilja i Evropska unija. Eto, toliko za sada. Hvala puno, Zorane. Mi često, kada ne možemo da institucionalno dođemo da ostvarimo svoja prava, odnosno računamo na pravdu i vladavinu prava, mi se u tim trenucima okrećemo i oslanjamo na međunarodne institucije, međunarodnu zajednicu, što u ovom slučaju borbe za fair izbore i za to da makar bude dvotrećinska na RTS-u, da ne bude baš 10:1, da ne bude 10:3. Šta međunarodna zajednica i da li nešto može da učini? Evo, pitam Vladimira. Hvala, dobro večer, hvala na pozivu, hvala što ste tu. Ja sam Vladimir Međik iz Evropskog pokreta, inače u prethodnom životu sam radio za vladu 15 godina na pregovorima sa Evropskom unijom, kao glavni pravnik. I dao sam otkaz kad sam vidio u kom pravcu ovo sve ide. To je bilo vidljivo još 2015-16, što to dolazim na ovo vaše pitanje. Prvo, međunarodna zajednica kao takva je vrlo jedan fluidan koncept. Znači, jedno je kad pričate sa Američkim državama, drugo je kad pričate sa Evropskom unijom, treće je kad pričate sa pojedinim državama članicama Evropske unije. Tako da ta međunarodna zajednica kao takav koncept realno ne postoji, jer oni ne mogu se složiti oko gomile stvari, a kamoli oko delovanja u samoj Evropskoj uniji. Šta mogu da urade? Mogu da urade dosta pitanja šta hoće i ko tu koga zapravo štiti. Vi možete videti unutar Evropske unije, i to je ona jedna stvari, kad se kaže Evropska unija ne reaguje, ko se nama bavi zadnjih 10 godina. U Evropskoj uniji imate nekoliko političkih opcija, grupa, partija. Pa sad imate desni centar, to je Evropska narodna partija, čuveni EPP, imate levi centar, to su socijaldemokrate, imate zelene, imate liberale, pa onda imate euroskeptike, još euroskeptičnije partije, pa imate ekstremiste na levoj i na desnoj strani. Srbijom se 10 zadnjih godina isključivo bavi demohrišćani, odnosno Evropska narodna partija. To je grupa partija čiji je pridruženi član SNS. Njihov je bio i Bojko Borisov, njihov je bio i Fides, kako se zove,
Da, iz Mađarske, i Grujevski iz Makedonije, i Janša iz Slovenije, i kako se zove, Gromilo. Znači, i kad malo bolje pogledate, to je sve jedan manje više isti krug ljudi i svi su oni trpeli zaštitu, dobijali tu zaštitu. Sada, ono što možete da vidite sada, da je usvojena ta rezolucija Evropskog parlamenta, to je najvažniji dokument koji je usvojen ikada da ja znam za 20 i kusur godina kojima se bavim protiv jedne države. To je prvi put da su ovakve stvari iznesene na videu i prvi put da je rečeno situacija u Srbiji ovakva. Jer izbori u Srbiji nisu bili ništa mnogo bolji ni 20. godine, pa je tada Vučić dobio podršku tadašnjeg predsjednika Evropskog saveta Donalda Tuska, koja je toliki zagovornik demokratije u svojoj Poljskoj. Ovde u Srbiji mu to baš i ne smeta mnogo kad se neko ponaša na ovakav način, tada je on dobio ovacije na fenomenalnoj pobedi, a opozicija je tada bojkotovala. I onaj referendum, 22. nije baš bio preterano demokratski sproveden, jer realno predsjednik je saopštio rezultate, a on uopšte nije učesnik u procesu. I njima uopšte ne smeta kad predsjednik saopšti rezultate koje je raspisala Narodna skupština, ili kad on saopšti odluku Vrhovnog suda pre nego što Vrhovni sud donese, ili što proglasi nešto neustavnim, a da se Ustavni sud o tome nije ni izjasnio. Taj je deo problema u celoj ovoj priči, što mi zapravo zadnjih 10 godina iz Evropske unije se sa nama bave njegovi partijski drugari. I evo sad smo mogli da vidimo situaciju da su imali skup Evropske narodne partije u Bukureštu i da je zapravo cela suština odlaska SNS-a tamo koji jedini od svih nije dobio reč. Znači, to je lepo bitno reći, ali jedina je bila bitna ona slika Ane Brnabić kako se igrali sa Ursulom von der Leyen. Znači, to je sve što njima trebalo. Da imaju tu fotografiju, da mogu da pokažu kući kako imaju podršku. I to je jedan moment, odnosi sa Evropskom unijom su vrlo kompleksni. Evropska unija kao takva je vrlo kompleksna i u tom Evropskom parlamentu i u ostalim institucijama imate različite partije sa različitim odnosima. Evo sad smo videli iz Nemačke dolaze različite tonovi, znači sa nivoa Nemačke države, koja jasno otvoreno kaže ovo ako neće, čak i ovaj predsjednik spoljnopolitičkog odbora rekao Srbija s SNS-om neće ući u EU, da biste onda dobili premijera Bavarske koji iz druge partije koji dođe ovdje dobije orden. Tako da, odnosi su vrlo kompleksni. Ono što realno naša vlast ide u prilog jeste to što kod njih zapravo vlast jeste smenjiva i oni imaju izbor, za razliku od nas. I onda samo treba sačekati neki novi ciklus i u principu cela politika ovde se svodi na čekanje nekog novog Trumpa, u ovom slučaju ovog starog Trumpa, da se vrati i onda će sve njihove nade biti uslišene i procvetaće 1000 SNS cvetova u ovoj zemlji. Tako da, u principu, mnogo toga je šta ako. Ovi izbori su ogomili vlast u Srbiji i ovi izbori su gomilu mesta zatvoreni vrati. I to je ono što je dobra stvar, jer više ne morate nikome da objašnjavate šta se ovde dešava i ovi svi nalazi koje mi pravimo već godinama, to se manje više negde zna. Znači, Evropski parlament je 2020. dobio analizu medija u Srbiji gde se jasno kaže da ne postoje treći akteri koji ovde šire fake news. Fake news na Balkanu šire mediji sa Zapadnog Balkana. I to su mediji Srbije. Čak su pobrojali listu ko to radi. Znači imena ljudi koji to radi. Međutim, to je bilo usvojeno sad to tako stajalo. Sad je to izvučeno iz fioke. I jednostavno vi ne možete da kažete, mislim, realno, evropske integracije su jedina pozitivna stvar koja se dešava na Zapadnom Balkanu, jedina stvar koja Srbiju ovako kako je drži sa one strane crte na koje je današnje Belorusije. I jedan put ako bi ispali iz tog procesa, zato ja ovu priču o izlasku iz Saveta Evrope nešto nisam preterano ubeđen u to bi bio pucanje u levu, desnu nogu i u glavu istog momenta sami sebe. Jednostavno, taj proces evropskih integracija, ono što Srbiju sa ove strane drži, sa one strane granice, da ne postanemo Belorusiji. Jer, realno, samo Belorusija i Rusija nisu članice Saveta Evrope u ovom trenutku. Ako bismo izašli, onda bismo se mi onako svrstali i onda sve ove priče gde će Srbija, istok, zapad, te priče bi sve bile razvijene. Dakle, Vladimir, da postavim jedno podpitanje. Vi mislite da Srbija, da ipak SNS, odnosno naša trenutna vlast, neće po taj radikalni potez napraviti i da je ovo stvari samo plašenje? Njihova računica je ovakva, da se pravimo da ulazimo u Evropsku uniju, da nikad ne uđemo tamo.
Znači, to je osnova. Ako pratite izjave... Stojimo na evropskom putu. Evo upravo to. Znači, ako pratite izjave zadnjih 2 godine, ceo državni vrh priča o ostanku na evropskom putu. Niko više ne priča o ulasku u članstvo evo. Znači, mi smo godinama pričali, dajte nam datum, hoćemo datum, da sve smo radili samo datum, fali nam daju datum i se pravimo mrtvi. Pa nam opet daju datum 2030. godine kao mogući ulazak, i to je realno za Crnu Goru, ministar spoljnih poslova i predsjednik kažu toga nam ništa. Znači, 10 godina smo mi kukali za datum, oni su nam dali datum, a mi smo rekli toga nam ništa. Jer to je suština, da to traje do veka. Jer vidite ovako, imate prugu Beograd-Budimpešta, kako se zove, Segedina, sa mađarske strane ima tender, sa srpske strane na granice nema tendera. To je razlika da li si u EU ili nisi u EU. Znači, to je osnovna i krupna razlika. Znači, sve ove stvari o kojima ja pričam o evropskim integracijama, sve to može kvantifikovati po ocenama. Znači, mi kad smo počeli pregovori 2014. godine, naša prosečna spremnost za članstvo na skali od 1 do 8 u onim poglavljima je bila 2,88. Sada je 3,05. Znači, za 10 godina mi smo napredovali 0,17. A smo zato na medijima svima objasnili kako je Srbija spremna da uđe u EU, samo ta zla EU neće da nas primi. U istom trenutku mi smo na skali svetskoj lestvice korupcije sa 71. mesta gde smo bili pali na 104. mesto i sada delimo 104. mesto sa Ukrajinom koja je u ratu. A Moldavija, koja kad smo mi počeli pregovore, bila 123. sad je 73. Znači, Moldavija i Srbija su zamenjena mesto kad je u pitanju korupcija, a mi sve vreme pričamo kako, evo, samo što nismo ušli. To je kao ona priča o srpskom ekonomskom tigru, kako su oni zavidni našem ekonomskom napretku. A da, tutnjemo taj naš ekonomski tigar, tutnji svaki dan i sve smo veći, čak evo čekam nemačke imigrante da dođu ovde da traže dozvole, vidimo Nemačka samo što ne umiru od mladim na televiziji, mislim, po našem. Pa dolaze naši. Da, dolaze naši da kupe hranu da nose u Nemačku, tamo toga nema. Mi kad smo počeli pregovore, mi smo tada bili na 40% proseka bruto-društvenog proizvoda Evropske unije. Sad smo na 44%. Znači 10 godina kasnije. I to je sve što treba znati o izveštavanju, o tome kako se predstavlja, i bukvalno sve što se priča na ovim medijima sa nacionalnom frekvencijom je bukvalno istine potpuno suprotno. I ono kad kaže da li Evropska unija hoće Srbiju, ne, uvijek je bilo pitanje da li Srbija hoće u Evropsku uniju, ja tvrdim da neće. Ali hoće da ostaje na putu do veka. Idealno, pričaš da si država kandidat, ja hoću u Evropsku uniju, prodaješ priču stranim investitorima, dođete investirati kod nas, znači ono, trange frange, idemo u Evropsku uniju, ali evropski zakoni ne važe. Što znači ja mogu ti dam 15.000 € po radnom mestu, ti odradiš 4-5 godina, uzmeš te pare i odeš kući. I svi zadovoljni, osim radnika koji su ostali bez posla. Otvorimo fabriku 3-4 puta, to lepo vidi se na medijima, a zato onaj jedan put kad je zatvorimo, to nikad na medijima ne vidi. I to može da traje do veka. Hvala puno, Vladimire. Milice, vi ste studentkinja i novinarka. Prema rezultatima alternativnog izveštaja KOMS-a o položaju mladih, mladi su napredovali u političnosti 10% između 2 izborna ciklusa. I u prošlim izborima, dakle ne ovim sada nego onim prethodnim, je statistika pokazala da su mladima najviše prilazili Dveri i SNS, dok je u poslednjim izborima znači statistika je pokazala da su mladima najviše prilazili SNS i Srbija protiv nasilja. Dakle, šta je razlika, a videli smo da su mladi preuzeli određeni deo borbe na svoja pleća, neposredno posle izbora. Šta je razlika, da li to izveštaj govore da se mladi bude, da oni tekako imaju svoju političku borbu i da prosto žele da stvaraju neke bolje uslove, da ne kažem bolju Srbiju. Dobro večer svima predstavljeno, da se čujemo, da. Mnogo mi je drago da sam večeras tu i velika je čast govoriti sa vama i pred vama. Sad odgovor na pitanje. Mislim da mladi u Srbiji već godinama jesu predstavljeni kroz medije kao apolitični, kao
zatupljeni, uplašeni i slično. Međutim, ja se ne bih složila sa tim, mladi su itekako uključeni. Sad, kome odgovara da je takav narativ u medijima, u etru, da su mladi apolitični, verovatno stranci koja je sada trenutno na vlasti. Rekla bih da se mladi jesu uključili dosta više od, kako bih rekla, prethodnog izbornog procesa. Uključeni su zbog toga što, pored medija, imate društvene mreže na kojima možete se informišete, kom zaista radi dobar posao i zaista nas informiše o svemu na vreme. Tako da jesu uključeni i ja ne bih sve gledala negativno. Mislim da je pravi razlog zbog čega su se mladi uključili to što su videli da ćemo svijet ići. Da prosto kada se osvrneš oko sebe, tvoji prijatelji iz osnovne i srednje škole, uglavnom kad završi fakultet odlaze preko i prosto ostaće šaka jada, ostaće onaj deo ljudi koji su apolitični i koji prosto misle da je to super. Nije i lepo je biti uključen, lepo se boriti za svoje društvo, za svoju zemlju, za prosto bolji život ovde i mislim da su to zaključili mladi i da se zbog toga još više uključuju u stvari koje su političke prirode. Da li misliš da su nedavni napadi na mlade, upravo predstavnike i predstavnice post-izbornih dešavanja i mlade koji su na neki način progovorili i rekli šta misle, da li je to uslovljeno u stvari njihovim pokazivanjem stava i eto, ako možeš da prokomentarišeš? Pa, prosto mislim da godinama nismo imali mlade ljude koji otvoreno govore protiv ove vlasti i da je to razlog da prosto kada vidiš jednog pametnog, mladog čoveka koji misli svojom glavom uz to, koji povlači svoje prijatelje, a onda oni još više ljudi, da je to prosto opasnost po ovu vladajuću partiju i da je to jedini razlog i jedini način da se odbrane da ih napadnu. Laži koje iznose o njima su jedini način da se odbrane od slobode. Na koji način ste se vi kao mladi organizovali i u našu podršku, na koji način vi pokazujete solidarnost, da li postoje neki kanali komunikacije, videli smo u stvari protesti koji su bili vrlo, da kažem, intenzivni, kreativni i da nekako se videla borba da se prosto neće odustati? Pa, mladi imaju bunt i povezani su po čitavoj Srbiji, nije centralizovano u Beogradu, ima nas stvarno u svim gradovima Srbije i jesmo kreativni zato što smo mladi i jesmo buntovni, jesmo borbeni i pokazujemo tu snagu i solidarnost. Prosto, na primer, evo tu je Dušan sa nama večeras, moj kolega sa fakulteta iz Sabarac, on je bio uhapšen nakon blokada koje smo pravili u decembru, prosto nije izvisio, nije ostavljen na cedilu, mi smo tu jedni za druge, solidarni smo, borimo se i prosto mislim da nema više mesta ni razloga za strah, jer ja mislim da od ovoga ne može da bude gore. Prosto mora u jednom trenutku da krenu u vodu. Hvala puno. Aleksandre, kolega Aleksandar i ja zajedno smo aktivni u građanskim inicijativama na različitim programima. Aleksandar se inače bavi jednim veoma važnim poslom, odnosno na važnom je zadatku. To je u stvari brojanje i prebrojavanje ljudi koji izlaze i bore se, odnosno koji učestvuju aktivno na protestima. I moje pitanje za tebe je koliko se manipuliše broj ljudi koji prosto izlaze na ulicu, koji je to broj i da li neke trendove da nam kaže da li to ide ka nekoj većoj izlaznosti na ulice ili prosto sad nekom posljednjem periodu. Pre nego što odgovorim na to pitanje, dozvolio bi si jedan mali lični osvrt na ono što si rekla u uvodu kad si pomenula situaciju sad kad smo bili na štandu.
Stvarno, ja ovako decenijama sam aktivan na ulici, ali moram da priznam da mi je bilo prvi put da sam dežurao na nekom štandu. I sad, ne znam da li je to isto tako bilo i 90. godina, ali sad nekako osjećaš tu presiju da objašnjaš ljudima, mi nismo stranka, jer stranke su užasno, sad stranačka politika je nešto što je postalo užasno ozloglašeno i onda uhvatim i sebe i Dragoslavu i našu drugaricu Janu kako objašnjamo da mi nismo stranka, mi smo grupa građana, ali onda shvatim da to zapravo ne lažemo, jer mi jesmo neka grupa građana koja se uključila u ovu kampanju i zapravo učestvovala u pokretanju te kampanje iz nekih svojih razloga i ubeđenja, iz želje da menja stvari. I stvari na društvenoj sceni se ne menjaju samo angažmanom kroz političke stranke, nego i kroz udruženja građana i kroz grupe građana, neformalne, različiti su načini na koji može da se utiče na dešavanje u društvu i nekako, pogotovo u situacijama kao što je sada kod nas, kad nam opozicija nema baš neke kapacitete, da nema infrastrukturu da iznese kampanje, nekako nužnost je da se sve snage u društvu koje imaju želju da nešto menjaju, da se tu povežu i da sad onako komplementarno deluju u zajedničkom cilju. Svako prema svojim mogućnostima i prema onom što proceni kao realno. Ja sam se priključio, ja sam inače sa građanskim inicijativama sarađujem već nekoliko godina kao urednik njihovog podcasta koji se bavio protestima baš i predstavljanjem inicijativa građanskih po raznim gradovima i organizacija. Podcast nije aktivan već nekoliko meseci, ali ja sam posle ovih izbora osjetio ličnu potrebu da se priključim bilo čemu što građanske inicijative budu pokretale po pitanju ove postizborne situacije iz neka dva lična razloga. Jedan je taj što stvarno ova situacija u kojoj je društvo naše dovedeno posle ovog što se desio na ovim izborima sa ovim bezočnim manipulacijama i otimačinama je nešto što potpuno obesmišljava neke osnovne postulate jedne pravne države i jednog građansko društvo kako bi trebalo da budemo. I imao sam potrebu da dam neki svoj lični doprinos u borbi protiv toga. A drugi razlog je što mene su jako pozitivno su me iznadili rezultati koje je opozicija takva kakva jeste u uslovima u kojima se sve dešavalo, rezultatima kakva je postavljeno. To su realno vrlo dobri rezultati, ali nekako to mi nije mi iskomunicirano na neki adekvatan način i volio bih da se na te stvari nekako pogleda iz drugačijeg ugla i da se svi ti akteri koji su doprineli tom rezultatu da nastave da tu sinergiju emituju, da se taj neki proces labavljenja i krunjenja ovog režima nastavi po mogućnosti i ubrza. Sad, da dođemo do brojeva. Godinama prateći ono što se dešava na ulici i broj ljudi koji izlazi na ulicu, jedna stvar koja me fascinirala, posle svih onih stotina protesta koje sam zaista sedeo, brojao, tačkao glavne na fotografijama, brojao ljude koji prolaze na video snimku, ono što me zapravo u prvom trenu šokiralo, to je koliko je to zapravo malo ljudi aktivno na tim uličnim dešavanjima. Mi sad su moje udruženje Arhiv javnih skupova koje smo osnovali prošle godine, nas nekoliko zanesenjaka za brojanje ljudi na ulici, je sad pokrenulo sajt na adresi javniskupovi.org gde smo počeli da stavljamo naše procene ovih aktualnih dešavanja, raznih istorijskih dešavanja za koje imamo podatke. Imali smo potrebu da nekako sve te proteste upoređujemo međusobno po nekoj skali, po nekom kriterijumu koji bi mogao da bude primenjen za sve. Ne možete sad da procenjujete snagu nekog protesta po
onom apsolutnom broju ljudi koji je izašao na to, jer 1000 ljudi u Beogradu nema istu snagu kao 1000 ljudi u Gornjem Milanovcu, na primer. I onda smo uveli nešto što smo nazvali relativna veličina, što je zapravo procenat stanovništva nekog grada koje je aktivno na ulici, koji izađe na neki ulični skup. I napravili smo ono nekako najprirodnije da se te neke skale, sad kad gledate i ocene u školi i ne znam, krojačke veličine, nekako u pet veličina. Manje skupove, srednje, velike, vrlo velike i ono XXL skupove koje smo nazvali masovni. I sad trebalo odrediti nekako na temelju našeg iskustva, na temelju onog što smo brojali, da odredimo koje bi bile te granice za svako tih veličina. I onda smo došli do toga da su manji protesti oni u kojima učestvuje do 0,2% stanovništva nekog grada. Srednji protesti su oni u kojima učestvuje od 0,2 do 0,5% stanovništva. Veliki su već oni koji imaju za koji izađe preko pola stanovništva, znači između pola i 1% stanovništva, to smatramo velikim protestima. Vrlo veliki su oni na koji izađe između 1 i 2% stanovništva, a oni masovni, dakle oni što smo u početku, nam je bila ideja da tu kategoriju zovemo epski, jer stvarno to jeste ono jako retko nešto što se dešava, su oni koji izađe preko 2% stanovništva. Što ako zvuči smešno da kažete, i stvarno nam je bilo šokantno u početku kad smo shvatili koliko su to male brojke, ali onda smo shvatili jednu mnogo dobru stvar, da ta medalja ima drugu stranu. Što znači da mnogi protesti uspevaju. I znači da je zapravo potreban jako mali broj ljudi da izađe da bi se neke promene izborile. I to je ono što smatram vrlo ohrabrujućim. I kad pita neko koja je sad tu kritična veličina, koja je ta kritična masa koja je potrebna da ljudi, da se nešto desi, ja nekako smatram da je pojam kritična masa prilično besmislen, zato što videli smo sad na ovim protestima protiv nasilja da je u nekoliko navrata izašlo je 60.000 ljudi na ulice Beograda, pa se nijedan od zahteva nije ispunio. A opet s druge strane imamo, recimo, moj omiljeni primer kad je bilo ono drugi talas COVID-a 2020. pa je trebalo da se zatvori studentski grad. Studenti su pobesneli, izašli su u centar grada, nisu stigli ni do, ja mislim, do Brankovog mosta, već je ta ideja, od nje se odustala, Vučić je povukao tu inicijativu da se zatvori studentski grad, a ja mislim da u tom momentu nije bilo više od 400-500 ljudi u toj koloni. Kad su stigli do Trga Republike već je naraslo do čak 1000, ali više od toga nije bilo. Znači, ne treba uopšte veliki broj ljudi da se neki rezultat postigne. Recimo, ovi komšijski protesti za razne, vi ste imali inicijativu za Teslu. Ja redovno sam pratio u Beogradu kada je bilo na Valnom brdu za zaštitu ovog parkića. Tu nije na te proteste izgledalo više u prosjeku od 150 do 200 ljudi. Ali oni su bili jedan zid građana koji je onako pokazao vrlo odlučno i rešeno da oni ne žele da odustanu od toga. Oni su jako dobro organizovali, oni su imali su video nadzor tog celog parka i tog dela ulice, imali su sobu, osposobili su jednu zajedničku prostoriju u zgradi, gde su bila dežurstva, gde je to non stop 024 neko bio koji je gledao što se dešava na kameri, i oni su bili spremni da reaguju, dobro su se organizovali i oni su bili taj jedan zid, malog broja ljudi koji je zaustavio tog investitora. I to je ono što ja mislim da je poenta u celoj priči. 30 i ne znam koliko godina učestvujem na raznim protestima na ulici, neke sam i organizovao, vidimo da posle tih 30 toliko godina da se mi zapravo nismo puno pomakli od onog gde smo bili od 90-ih, da se nekad imate taj prilično zastrašujući osjećaj da se sve vrti u krug, ali ja ne smatram da je uzaludno izlaziti na ulice, ne smatram da je uzaludno boriti se, zato što možda nećete uraditi neke velike promene na nekom globalnom planu, možda, mislim, najvjerojatnije nećete promeniti sistem, sistem je tako kakav jeste i tu nisam optimista da će se iz korena nešto bitno promeniti, ali postoje neke stvari gde možete da utičete, gde jako ima smisla da utičete i gde
vlast ima respekt kad pokažete zube i kad stanete tvrdo. I meni je, zato mi je, kod ove kampanje Perka, to je ono što mi se jako isto sviđalo od samog starta, što postoji gomila nekih stvari koje treba da se promene što se tiče izbornih uslova da bi ta izborna utakmica bila fair, od ovih biračkih spiskova, preko medija i tako dalje. Ono za šta se ova kampanja opredelila i fokusirala, to je ta funkcionerska kampanja i to pojavljivanje Vučićevog imena tamo gde mu mesto nije, na tim na biračkim izbornim listama i na listićima. Jer to je nešto što je lako, kad bi postojala volja, to je najlakše postići. Teško ćete se izboriti da sad oslobodite medije, teško ćete se izboriti da sad REM radi svoj posao. Mislim da će vrlo teško ići sa biračkim spiskovima, ali ovo je nešto što ne treba da bude nikakva komplikacija i to je, ja ne znam da će ova kampanja uspeti u tom pogledu, ali ako Vučić ne odustane od stavljanja svog imena suda, jasno će demonstrirati svoju prirodu, pokazat će odsustvo dobre volje i to je sad ona jedna drugačija situacija gde sad igramo i po nekim drugim pravilima i gde opet sad ima prostora za dalju akciju gde možemo da pokažemo zube na neke druge načine i u drugim oblastima. Tako da borba je neprestana, brojevi nisu toliko bitni, bitnije je ono, mislim super je kad izađe puno ljudi na ulicu, to je nešto što je jako dobrodošlo kao pojačanje, kao amplifikator onoga što pokušate da uradite, ali mnogo bitnije je da imate dobar plan, da ste kreativni i da ste rešeni i da vas ne savladava umor, beznađe i depresija, zato što neke promene na nekom planu uvek mogu da se dese, samo ako se igra tvrdo. Koliko građansko obrazovanje i uopšte obrazovanje može da doprinese većoj demokratičnosti i većoj zainteresovanosti građana i na kojoj je ono liniji danas u Srbiji? Kad govorimo o obrazovanju, zaista ima puno stvari koje ne funkcionišu kao što treba, u ostalom i sve što smo čuli o društvu, nismo baš pronašli puno svetlih primjera, osim motivacije koju su probudili vladi i kolega. Međutim, za građansko vaspitanje možemo reći da je možda to i najveći neuspeh obrazovanja. Jer realno, kad gledamo, dakle, mi smo propustili priliku da sad već 23 generacije mladih ljudi imamo koji će razumeti neke bazične stvari, šta znači biti građanin, šta su tvoja prava, šta je država, šta je institucija, šta su izbori, zašto je važno da recimo na izborima kod nas, mislim da veliki broj ljudi, ne samo mladih, nego i odraslih, ne razume da ne bi trebalo vladajuća partija da organizuje izbore. Druga stvar koju recimo mnogi ljudi kod nas ne razumeju, da su opozicione stranke takođe javni resurs kao i ona stranka koja u datom trenutku vrši vlast. Dakle, mi padamo onako kao što bi se rekao u matematici, znači nismo savladali ni to da su 2 i 2 4. Znači imamo 24 nove generacije, a ako je prosečni život 74 godine, to znači trećina našeg stanovništva, mi smo propustili priliku da u ovom trenutku imamo trećinu stanovnika koji bi bez problema, znači ne bi im trebali slobodni mediji, ne bi im trebali nikakvi stručnjaci, skupovi koji bi bez problema shvatili, dakle, da pojavljivanje čoveka na listi koji je predsednik, a treba da predsednik svih građana, to nešto što je neprihvatljivo. Da je ovaj monopol nad medijima neprihvatljiv, kao što bi nam bilo neprihvatljivo da neka firma, recimo, ima 90% tržišta. Znači, čak po zakonu bi se to zvao monopol. Dakle, monopol... Da se 3 kompanije dogovore po cijenu. Tako je, da se 3 kompanije dogovore. Dakle, imamo prosto stvari koje nam se dešavaju pred očima, a nekako nam prolaze kao da smo otupeli da ih ne primećujemo. Tako da bih rekao, dakle, mnogo toga možemo kažemo o obrazovanju
da nije na nivou na kome bi trebalo da bude, ali iskreno po meni neuspeh građanskog vaspitanja jeste jedan od velikih neuspeha naše demokratizacije. Sad, zašto se to desilo? Mi smo radili jedno istraživanje posle 10 godina primene građanskog vaspitanja i utvrdili smo, identifikovali smo škole u kojima to dobro funkcionisalo i škole u kojima loše funkcionisalo. Šta je glavna razlika između tih škola? Dakle, ovim prvim školama gde je to dobro funkcionisalo, direktori škole i kolektiv su imali osjećanje da je građansko vaspitanje nešto što je za njih važno. Da će im učenje građanskog vaspitanja pomoći da odnosi u školi budu bolji, da odnosi između škole i zajednice bude bolji, da odnosi između različitih roditeljskih grupa i škole bude bolji i tu su oni direktori najbolje nastavnike stavljaju da u stvari drže to predmet. U školama gde je to jako loše funkcionisalo, postali su oni Monty Pythonovski slučajevi gde je direktor smatrao da je građansko vaspitanje dovedeno sa zapada da bi uništilo našu pravoslavnu tradiciju i kulturu i naravno onda je u takvim slučajevima bukvalno, dakle, kad vas direktor stavi da držite tu nastavu, dakle, to je bilo pokazano. To je kao da se poslao u Sibir. A to su svi znali. Znali su i drugi nastavnici koji ne predaju taj predmet, a znali su i učenici. Tako da je automatski od prvog trenutka u tim školama građansko bilo u stvari uokvireno kao nešto što je negativno i naravno u takvim okolnostima nije moglo da da nikakve efekte. Ono što je tu sada, kao što je Gule rekao, i pozitivno i negativno. Znači, negativno je da jako lako možete upropastiti nešto što je dobra ideja, ali s druge strane i pozitivno da vam ne trebaju milioni, ne znam, nečega, ne treba vam tehnologija da biste uradili dobru stvar. Dakle, potrebno je samo da između roditelja, nastavnika i učenika se razgovara i da se razume zašto je za sve nas važno da postanemo građani. I na kraju ja bih dao još jedan primer zašto je to važno. Naprimer, čini mi se da nije bilo velikih reakcija na usvajanje lex specialisa u vezi sa Expom, a vi kad izračunate, to praktično znači da sve ovo što mi kao građani damo vladi, a to što damo vladi to je 18 milijardi evra 1. januara, znači vlada dobio od nas građana zajedno, mi smo stavili u kasicu 18 milijardi evra. Ako vi računate da je 4 milijarde od tih 18 milijardi ono što će vlada diskrecionalno da investira ili u izgradnju nekog puta, neke škole i tako dalje, puta 4 godine to je 16 milijardi. Toliko do Expo. Otprilike to je cena koju oni nama kažu toliko ćemo mi da uložimo u Expo. Oni nam u stvari kažu sve pare iz budžeta koje možemo diskrecionalno koristimo, mi ćemo sada da u stvari investiramo bez ikakvog tendera, jer lex specialisa se oslobodi od toga. I sad vi samo razmišljate, ako je to 16 milijardi i ako korupcija, ako je samo 10% korupcije, a kažu ljudi da je mnogo više, ajde kažemo samo 10%. Vrlo je jednostavno izračunati da je od tih 16 milijardi, da je to milijardu i 600 miliona evra koji će raspodeliti za 4 godine neki uski krug oko onih koji će donositi odluku. Dakle, takve stvari prolaze, to su direktno pare koje su uzete iz našeg džepa i mi jednostavno ne primećujemo, dakle, ogromne probleme koji nam se dešavaju i koji ugrožavaju i nas lično i naš život. Hvala, Aleksandra. Kada smo kod budžeta i raspolaganja budžeta koji su javna sredstva, danas je... Uvaži, Aleksandra, hvala. Danas su građanske inicijative zajedno sa BIRN-om predstavile nalaze istraživanja o tome kako je u stvari Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju gde je završilo novac i to novac u iznosu od 6,3 miliona. Dakle, pitala bih Sinišu da li si ispratio šta se dešava sa našim javnim konkursima, sa novcima koji su namenjeni za najugroženije grupe stanovništva i na koji način se dodeljuju i koliko su to u stvari netransparentni procesi i prosto, eto, ako možeš osvrt na to. Pratim maksimalno
koliko mogu već puno godina, rekao ne da mi nešto mira da se uvučem. Izbori su svud u svetu, kod nas na najbanalniji način bitka za vlast. Za tu privatnu grupu ljudi, za njihove privatne interese, s tim što u demokratskim zemljama ti privatni interesi se poklapaju sa javnim interesima. Znači, privatni interes nekog Engleza je da je škola bezbedna, da bi njegovo dete privatno moglo da ide u školu, ali to je apsolutno onda javni interes. Kod nas je bitka za plen. Pobednik na izborima smatra da je pobedio u ratu i da je osvojio svoj izborni plen. Sve javne resurse smatra da su njegovi, sad naravno prvi, drugi, treći dan, pa možda i prvu, drugu, treću godinu ne može umeriti resursa. Ne može sve da ih direktno stavi sebi u funkciju, ali eto, mi imamo primjer kada ta vlast traje neki duži broj godina, da se svi ti resursi stave u praktično privatni interes i onda se stvara jednostavno moral i uopšte javno mnjenje tako i kod građana, pa oni su pobedili na izborima, a oni su to dobili, kaže dobio je to, dobio je javno preduzeće, dobio je ne znam neke resurse, dobio je vodoprivredu, dobio je hidrocentralu Đerdap, oni su to dobili i tako su ponašali s tim i onda sad tu treba da imamo neki konkurs koji će nas da omete u tome. Što smo se borili na izborima, što smo pobedili na izborima, ako sad treba da nas ograniči neki konkurs i da dozvoli nekome ko nije pobedio na izborima da on ima tu neki deo. Znači, to je jedno vrlo pragmatično ponašanje koje se u našem društvu prihvata sa strane pobednika i sa strane poraženih. Sve ovo što je u zadnje vreme bilo kojih godina objavilo pre svega civilno društvo i slobodno novinarstvo su primjeri kritičnih dela 1/1. Znači, ne treba tu velike filozofije da bi se to zaključilo i videlo, da je iole nekog zakona u Srbiji, pravne države pre svega, evo, uvažen kolega, tužioc bi trebao da reaguje odmah. Ali sve je to blagovremeno stavljeno u funkciju interesa izbornih pobednika i to je situacija koju danas uživamo, nadam se da nećemo još mnogo dugo da je uživamo. Hvala si, Mišo. Ja bih sad kratko se osvrnula na publiku, da li ima neka pitanja iz publike? Znači ovdje da ne držim, ja moram malo gestikulacije, tako da ne treba da je nema počinu. S njim sam ovdje vas vidim i to što ne čuje se kad pričate bez mikrofona. Nemoj da vuči, ostavite to. O čemu se radi? Htio bih da kažem... U mikrofon. Da, u mikrofon, pardon. Ne delujete mi baš optimistično, posebno vi, gospodin, kad ste rekli malo čas, da ćemo teško promeniti sistem iz koja. Znate, loše je ovde nas, možda ima i 30, a to loše zvuči, mi zaista smo se zakucali, ova država se nalazi u beznađu više od 30 godina, od 8 sedite. Znači, ova kampanja Ferka, evo mogu mi malo se našalim, ako izbacimo ovo slovo, bilo bi frka, jel? Mnogo je tu stvari, ali ja bih teo se osvrnem na ove poslednje. Ja bih nizu malo duže i sada na nedelje mi pretpostavljam da će se još neko javiti. Sad imamo, Siniše malo se spominju, ja sam skočio pa sam pomenuo, nemamo pravnu državu. Mi pravnu državu nemamo od te 8. sedmice. Znači ono kad je Sloba se pojavio pa rušio Dragiše Pavlovića, Stojanovića, Stanovića i tako da. Znači ovde i u zabudi su ljudi koji misle da nam treba 6. oktobar. Ne treba nam 6. oktobar, nam treba hipotetički 9. sedmica. A sad ću se vratiti na ove poslednje dane. Mi imamo da tužilaštvo ne reaguje. Pazite, mi imamo u Nišu, u Crepaji, u Raškoj, one adrese 0. Niko ne reaguje. Vi ste se pojavili sad ovde, mi idemo sa nekom pričom, mada
individualno mišljenje i ja ga prenosim svuda da mogu, ali bolje da je bio naziv kampanja protiv ustavokrašitelja. Naprimjer, isto ko što sam govorio Srbija protiv nasilja, to je jedna zabluda bilo. To lepo zvuči od nasilje, kad pominjemo nasilje širi pojam. Da je išao naziv građani Srbije protiv kriminala i mafije. A ovako, šta god da se desi na ulici, oni nas tretiraju isto. Znači, neka galama u parlamentu, oni, evo ih nasilnici i tako dalje. Htio bih da se vratim na ovo što sam pomenuo, znači da se pojavljuje te adrese. Mi imamo da tužilaštvo ne reaguje, imate onu priču, sad mi pomozite ako pomešam, sa Šuljem, Mali Šuljem. Pazite audio, pazite, ko je to kriminal, to znači niže se. To je jedna strašna priča. Imate razgovor novinarke Obući u ponedeljak sa Stamatovićem, on se smeje. Sad, bilo bi dobro da je on to namerno se postavio tako da bi doprio nešto opoziciju. Ali mi možemo ovde da nižemo i sata u sat. Ovde se događa, ovo je jedna drama. Ja ne bih da se vraćam, kažem, ali uvek imam te kaskade i onda, pošto sam dugo u ovoj priče, evo, možda malo izgleda, ali imam 63 godine, učestvovao sam i u 9. marta i bio sam hapšen, ja sam sedao sa tim Nesretnim Bulatovićem u Padinskoj skeli 25 dana. Željko Žegović, hoću kažem, malo su kaskade, ljudi pretočaju, imate Željko Žegovića koji prava samo 7 dana, on je sad neki koordinator, šta je? Isto je prešao, ovaj nesretnik je, vidite što on radi, normalno, ja kažem, mi sad različito možemo da razmišljamo, imate ljude koji su se pojavljali, sad prođete ulicom i imat ćemo situaciju da desetine ljudi koji me sretnu, tada kažem, malo skačete, ali imate desetine ljudi kako mi smo jedno nepročišćeno društvo, zakucano, mi ne možemo da se pravo kao što vidite. Je li pitanje, pošto vreme... Izvinjam se, otišao sam, pobegao se, ali hoću da kažem kako, znači, svi bi mi hteli da čujemo, odnosno da učestvujemo, ja sam non-stop učestvovao. Znači, prošle godine sam uhvatio 13 ljudi koji su fotografisali, hoću i to da kažem, ali ima mnogo to. Bio sam u kontroli, 13 nisam. Ja nisam hteo da potpišem zapisnik, dok ne unesemo njihove imena i redne broje. I ovi su spavali, imali smo 24 ljudi u kontroli iz različitih stranaka i oni kunjaju, prošlo je ponoć, 1 sat, 1 i 15, oni kunjaju i ja neću da potpišem kao da je 13 je prekidano, policija zove, zovu ovi iz centrale, dolazi neka da me poziva na kafu, dolaze sa 2 kola navijači neki, mašu mi tamo kako... Pazite, i onda ove godine nisam teo da je... Zašto? Zato što spavao taj neki mrš koji je bio iz Pančeve, bio je poslanik, i ja ću da pominjem uvek imena, to ne može od toga se povede, ni ilustraciju nismo imali, i on je, ladno su svi potpisali da bi ja objavio do 20 do 2 da su unesu imena, jer je, i šta je? Znači, imamo jednu većinu da su to radili u gradu. Oni ladno fotografišu, suština je, između ostalog, i u tom fotografisu. To je jedno od primarnih detalja da oni dobiju, to je nekoliko stotina hiljada, onaj call centar što je isto CINS uradio, to je jedan strašan dobitak, jedno otkrovenje za koje sam ja znao, samo nisam znao da im se... Možemo i mi da pitamo nešto i... Izvinjam. Ne, nema veze. Dobro. Dobro večer svima. Odlično sad ljudi. Mogu je gore Grolac. Pa ja možda sam mlađi od vas, ali da vas posavjetujem i da vas zamolim, super su sva građanske inicijative, ali mi smo ovde večeras, jedan moj bivši kolega stranački je rekao izogovarali problem. Svi smo ga izogovarali do besvesti, svi ovo sve što vi ste ispričali, ja sam 10 godina u opoziciji, sve znamo do detalja. Znači, vi ste sad od mene otprilike bili ovde kao da sam uključio mentalno razgibavanje, pa samo se vi niste šalili, nego ste mi onako objasnili šta se dešava, svi to znamo kroz mreže. Moja molba za građanske inicijative, ljudi, dajte nam savjet kako da mi to sprovedemo u delo. Pomozite opoziciji da to uradi. To što ste vi nama rekli šta je problem, verujte, svako pismeni iz opozicije sve to vidi. Nemate, ne vi, nemojte shvatiti pogrešno, nemate rešenje, odnosno dajte da nudimo rešenje kako da se borimo protiv toga, a to što se to dešava, to svi vidimo i sve znamo.
vama da se ne naljutite, da porušim Sneška, samo da pomešamo malo statistiku, gospođa rekla 10% se povećalo u mladi na izborima, koji učestvuju. A bilo vas je od ukupnog procenta 5% koji učestvujete. 10% je 5,5%. Znači, naravno, samo kažem, to je toliko malo da je to strašno. Ja sam šokiran da momak kad je uhapšen nije izašlo pola Srbije da vidi zašto, a došlo je dotle da smo kao usputna vest. Ovo što ste vi rekli, izvinjam se vama malo, bili ste malo kontradiktorni. Jel da se borimo, da se ne borimo? Izlazimo, ima smisla, nema smisla. Taj izlazak na proteste, verujte, nema smisla. Ima smisla toliko mizerno na opozicijonoj borbi, da je to ispostavilo se kao izlazio sam, ja sam 2014. se u opoziciji. Izlazili, ja sam prestao da idem. Nema efekat. Kao što ste rekli, 400 ljudi je uradilo nešto. Znate zašto? Zato što su oni procenili da je to bitno i da će napraviti možda neku medijski uticaj na nešto. Pa kao to im je tako strašno, pustit ćemo bez veze. Znači, dajte rešenja, a ovo da, mislim, samo verujte, izuzetno cenim sve, pogotovo gospodina Gavrilovića, znam dugo, ne znate i mene, ali stvarno, izuzetno cenim sve što radite i to je borba. Jednostavno da vam kažem, šta je problem? Problem je što se Proglas pojavio 2024. godine. Proglas su neki ekipa intelektualaca. Intelektualci su u ovoj zemlji i dan danas ne izjašnjavaju kroz stranke. Niko neće da uđe u stranku, da se uprelja isto kao što ste rekli malo, objasnili ste da je taj moment prljavosti da se uđe u stranku. Građanske inicijative ne mogu da sluše vlast. Mogu da pomognu, ali ne mogu da sluša vlast. Samo vas to, eto, da kažem, da vas savjetujem da pomognete svima da se angažuju, da se živne, da zaživi opozicija, koja je, isto kako ste rekli, na slabaškim nogama, između ostalog i zato što mnogi ljudi neće da uđu u politiku. Hvala vam, da li će neko da... Pa evo ja ću samo jednu digresiju na konto mladih. Ja mislim da niste mi porušili Sneška, daleko od toga, mislim da ima mnogo većih problema koji mogu to da urade. Mislim da je tih 10% mladih koji se povećalo zapravo dobar broj, obzirom da je u porastu i obzirom da mi živimo u društvu gde je cool biti apolitičan. I tako su nas učili roditelji, tako su njih učili njihovi roditelji, jer prosto u ovoj državi postoji narativ da je bolje da ćutiš i da se sklanjaš i da ćeš tako proći najbolje. Tako da, eto, to je nešto što sam htjela da kažem. I još jedna stvar je da mislim da je nefer očekivati da će samo mladi ljudi izdejstvovati neku promenu, obzirom da je ova država u velikom problemu već mnogo godina unazad, da ima 22 i već... Ali tebi treba država, ne nama. Da. I vi morate da promijenite. Pa naravno, mi moramo, ali uz pomoć odraslih, koji su već u opoziciji, jer ukoliko se ne stvori poverenje, onda prosto mladi ljudi ne mogu sami izdejstvovati promene. Izvinjam se, samo budući sam ja bio pomenut. Replika. Da, replika, što bi se reklo. Žao mi je što je moje izlaganje shvaćeno kao pesimistično, zato što ja bio ubeđen da sam optimističan. Kad sam rekao da ne verujem da su moguće sistemske promene, mislio sam da ne verujem da su moguće sistemske promene od strane ovih manjih grupa ljudi. Mi ne možemo da promenimo vlast, to je što neko reče, to je do političara. Mi možemo da promenimo neke stvari u našem komšiluku, neke relativno manje stvari u društvu, ali uvijek ima smisla da se bunimo, da izlazimo na ulicu, čak i kad ti brojevi nisu onako nešto, meni recimo bilo zapravo, što me zabrinjavalo jedno vreme, posle ovih izbora, što je zapravo nije neki velik broj ljudi izlazio na ulicu. Ali opet, to je bio neki pritisak konstantan koji, ja verujem da je imao uticaja na ono što se kasnije dešavalo, na ono
na to što su ponovljeni izbori u Beogradu, na to što su ove rezolucije iz Evrope takve kakve jesu, toga ne bi bilo da nije bilo izlaska na ulicu. I bili su pitanje da ne dajemo samo dijagnoze, nego da nudimo neke rešenja opoziciji, takve kako jeste. Ono što mi kao građansko društvo možemo svako da ponudimo, to je nešto što opozicija u ovom trenutku nema. Imala je to 90. godina, sad nema, to je infrastruktura na terenu. Organizacije građanskog društva imaju tu infrastrukturu, imaju neke aktiviste u mnogim gradovima i to je jedna mreža koja bi se dala jako pametno i kreativno iskoristiti, samo kad bi oni koji su se opredelili za profesionalno bavljanje politikom, dakle, oni koji su u strankama, koji se nadmeću na izborima, kad bi malo više pažnje posvetili toj saradnji i toj vrsti nekog zajedničkog nastupa. To nije moguće, da znate, građanske inicijative neće da se angažuju samo zbog toga što treba da se upletu u nešto, a onda ne mogu i zavisi u koju opozicijnu partiju će se priključiti, što je nemoguće. Znači, nemoguće da političke organizacije opozicije koriste bilo koga iz građanske inicijative na terenu, verujte, provereno u praksi, tako da izvinjavam se što više. Evo, ja ću samo kratko odgovor. Apropo slušanja od strane opozicije. Ja sam tu sa tim počeo, ne znam da li sam bio jasan. 2019. godine temu o kojoj sad pričamo je stručni tim protesta jedan od 5 miliona otvorenja. Kada smo predali naš taj dokument onima koji su nas angažovali, to je znači ekipa oko 1 od 5 miliona, to je bilo na prvom mestu. Aleksandar Vučić ne može da bude i predsednik stranke i predsednik. Jer vi znate da to opozicija je sklona. I mi danas pričamo. Druga stvar, tražite rešenje u Skupštini Srbije. Po članu 118 Ustava Republike Srbije treba 30 poslanika, toliko ih opozicija ima, da pokrenu inicijativu za kršenje Ustava. Opoziciju, za opoziciju. Znači ima mehanizam. Sad samo pitanje, da li PR službe i opozicijne stranke gledaju javno mnjenje, gledaju šta je pre bilo i sve to. Treća stvar, to je jako bitno. Ja sam autor lokalnih planova za borbu protiv korupcije, odnosno mehanizam. Bili su lokalni izbori sad. Uključujući i Beograd. To nije bila tema uopšte. A to je mera u pogledu 23, bez kojih mi nećemo u tu Evropu, ako ikad vidimo i to. Znači, prosto, ajmo da se čujemo za početak. Ja prosto moram negde, to je moja pozicija koju sam ja nas iz civilnog društva vidim kao trećeg aktera. Znači, naš interes jeste da imamo demokratsko društvo. Moj problem sa Aleksandrom Vučićem jeste što on uništava ovdje demokratiju. Da mi imamo normalne uslove za izbor, da onda tu pobeđuje, da nema ovo o čemu mi pričamo ovdje. Onda ne bi pobeđivao, to je problem. Problem, znači, mi kao civilno društvo imamo zadatak da čuvamo javni interes. Što bi rekla pokojna Verica Barać, oni koji su na vlasti, nikada nisu naši prijatelji. Kogod da je na vlasti, očekujte sutra, kada dođete na vlast, da ćete biti kritikovani i analizirani kao i danas. A ja vam kažem, bilo je rešenja, sve to, a to se nije čuo. Dobro večer svima. Sada ću govoriti o studentima i mladima na protestima. Moji prvi protesti su bili 1,5 miliona, gde sam tad bio 4. godine srednje škole i tačno se sećam da je mali broj mladih ljudi bio na protestima, da bi onda svakim narednim protestom, 2020. julski protesti, veći broj mladih bio na ulicama, 2021. je Rio Tinto blokade, isto, veći broj mladih na ulicama, da bi to bila kulminacija prošle godine 2023. novim protestima Srbija protiv nasilja, naročito onaj prvi protest posle krađe izbora, znači 18. decembra, tu sam prvi put vidio da ima više mladih, jako je bio mali broj, slažem se sa tom konstatacijom, i svaka čast opoziciji što je na tom evropskom nivou uspela da se izbori za tu rezoluciju s obzirom koliko je ljudi bilo na tim protestima.
Moralo bi mnogo više i ja ono što smatram da ovde do promjena neće doći u političkoj areni, kao 2012. godine, gde Boris Tadić, mislim, mirna tranzicija vlasti bila. Jasno je da će ovde morati da budu neki protesti, jer ovde neće biti, ja mislim, da će Vučić sada da izađe da prizna rezultate izbora, da je izgubio, to se sigurno neće desiti. Pored svih ove se institucije sistemski zloupotrebljavaju, to vidimo po policiji na različite načine. Po meni flagrantan primer ono što se desilo noć pred izbore, kada su došli kod opozicije da razgovaraju kao portparoli Aleksandra Vučića. To, ja mislim, da nema u uporednoj praksi sličan primer. Tako da mislim da ovo je dobro što radi građanske inicijative, Ferka i ostale kampanje Proglas i tako dalje. Bez civilnog društva, bez akademske zajednice, bez studenta, bez sindikata, koji su slično će biti kao 2000. godine, ja mislim. I naravno međunarodne zajednice. Hvala. Vladimir? Ko mogu ja konto tih promjena? Ja sam radio u državnoj upravi došao sam 2003. godine, znači 2002. sam proveo u vojsci taman kada je Đinđić ubijen, izašao iz vojske u septembru i počeo da radim u vladi Srbije i situacija koju sam ja zatekao tada i mogu vam misliti kako izgledala situacija kad sam dao otkaz 2016. i šta sam među vremenu sve dešavalo, konto tih promjena. Te 2003. godine bukvalno nije bilo ljudi koji su imali da koristi kompjuter u državnoj upravi. Znači, mi smo dobili gomilu kompjutera od Microsofta i ljudi nisu znali da ih koriste. Kažeš čoveku, poslao sam u mail, on te odgovori, nisam palio kompjuter danas. Znači, taj nivo nekorišćenja. Faks nije bilo dozvoljeno sredstvo komunikacije između dva organa. Znači, taj nivo 2003. Niko ne zna ništa ni o čemu. Jer državna uprava 90-ih je bila bukvalno ostala za sve ljudi koji su ti dobri, a ne znaš gde da ih zaposliš, jer bukvalno ni za što nisu. Nisu sposobni ni za što. I onda ih zaposliš u državnom upravu. 2003. godine počeli smo sa tim nekim prve, kada je osnovna kancelarija za evropsku integraciju, koju sam ja radio prvi godinu dana, sam mogao da objašnjam ljudima da je ne radim za Evropsku uniju, nego za vladu Srbije. I oni su znali šta je to. I onda je krenula jedna po jedna stvar, pa su krenule stvari da se menjaju, da bismo do 2012. došli do odme da Evropska komisija proceni da Srbija, ako se potrudi, za 5 godina može bude spremna za članstvo. Znači, odatle, gde niko nema pojma šta se dešava, dotle da vama kažu u roku od 5 godina možete da postanete član. I mi smo 2014. napravili plan kako da sve bude gotovo od 2018. Taj plan bio realan, taj plan bio dogovoren sa Evropskom komisijom. Znači, mi sad o tome pričamo kao davnoj istoriji, se to desilo od pre 10 godina, jer kad smo se vratili iz Brisela posle otvaranja pregovora, prva stvar što Vučić uradio, on je raspisao vanredni izbor. Pa onda 2016. vanredni izbor, pa 2017. smo imali predsjednički, pa 2018. beogradski. Zaista zbog beogradskih izbora Skupština ne radi 2 meseca. U tih prvih 6 godina njegova vlast u Skupštini nije radila 3 godine. Znači, sve je stalo. Bukvalno sve je stalo. I mi onda krećemo u nazad. Srbija 2019. godine gubi status demokratske države, gubi status slobodne države, padamo na lestvici korupcije, tačnije rastemo na lestvici korupcije, te 2014. godine Srbija bila na ivici totle da u slobodi govora uđe u zonu najviših sloboda govora. Da izađemo čak i iz zone neke srednje zone, sad smo na granici da upademo u onu nižu zonu katastrofalne situacije. Tako da, stvari su moguće i mogu se menjati, znači nije to problem, stvari se mogu menjati tamo kad postoji politička volja i kad postoji želja. Tako da, može da se promeni, bez zezanja, može se promeni u relativno kratkom roku, samo treba biti vrlo, kako kažem, beskompromisni. Znači, stvari nazvati pravim minimum, jajte medlu i desno, sređuju. Problem je ono što ja, kako vidim, posle ovih promjena, mi ćemo opet imati neki novi DOS. I to će biti veliki problem. Novi DOS, jer jedino ovo može da sruši novi DOS, jer onog prethodnog je srušio novi DOS, tačnije stari DOS. Taj deo je problematičan i da taj dan posle treba biti spreman i biti svestan svih mana. Mi smo od DOS-a očekivali mnogo toga, ali niko nije bio svestan kakva je Srbija izgledala kad je došao DOS na vlast. Znači, katastrofa brojki, kad pogledate tada, javni dug, nama je budžet sad 20 milijardi evra, tada je budžet bio 2. Budžet Kosova danas je 2 milijarde evra, Kosovo 2 milijarde evra, Srbije je tada bio budžet 2 milijarde evra
gde vam je 80% privrede bilo na državnoj kasi, nije radilo, gde je ova Železara pravila pečurke, gde je Zastava imala 8.000 radnika i proizvodila 20.000 vozila godišnje, svi su oni primali platu iz budžeta. Taj deo realnosti, ja se nadam samo kada ovo sve bude prošlo, palo, pašće u jednom trenutku, jer mora, jer je truo na svakom čošku, tad se mora građanima objasniti kako stvari stoje. Da je Srbija zadužena 36 milijardi evra, da mi ne znamo šta će nama da iskoči. Kad posle 5. oktobra ministar financija kaže, znate, dođu nama Kinezi, pokažu ovako papir, guverner potpisao $100 miliona dug, pare nikad nisu ušli u zemlju i ti to možeš da vratiš. Znači, takve stvari će nama ispadati i ljudi moraju toga budu svesni da to što će se promeniti vlast ne znači ćemo mi odmah postati Švajcarska, niti ćemo čak biti na onom nivou gde smo bili 2012. godine. Znači, kod nas danas, ja sam jedan razlog što sam dao otkaz, Ustav ne vredi ništa, zakon ne vredi ništa. U zakonu piše jedno, oni urade drugo i kaže ja to tako čitam, zakon je jasan, kaže jedan, a on počita dva. Znači, i to sve prođe. Taj deo problema, kako to posle počistiti, to će biti najveći problem. Kako to posle počistiti, ali može da se rodi. Završila bih večerašnju referku u Pančevu, zahvalila bih svima vama koji ste ovde i koji ste pratili ovaj prenos i vidimo se na sledećoj ferki u Valjevu.